Minut za svetu Božju reč, 65. poglavlje, prvih nekoliko stihova, gde kaže: potrožili su me oni koji nisu pitali za mene, našli su me oni koji me nisu tražili, ja rekoh, evo me, evo me. Svaki dan sam pružao ruke svoje k narodu nepokornom, koji nije dobrim putem išao, mislima svojim, narodu koji mi se u lice stalno suprotstavlja i žrtvuju po gajevima i kade oltare od opeke. Oni sede po grobovima, noće po jamama, svinjetinu jedu i posuda im je nečista. Oni govore, odlazi, ne prilazi mi, ne dotiče me se da te ne posvetim. Oni su mi dim u nosu, oganj koji u sve dane gori. Kaže Bog: potražili su me koji me nisu tražili i našli su me koji me nisu tražili. Dakle, mnogo ljudi iz neznaboštva je došlo Bogu i prihvatilo je Boga, a oni koji su me tražili, kaže, nisu me našli, nego su mi kao dim u nozdravama, kadili su po planinama i činili su sve moguće proklete stvari koje sam im zabranio da čine, i gnevili su me neprekidno, i to je slika jevrejskog naroda. Jevrejskog naroda koji je, kome se Bog otkrio, koje ga je moćnom rukom izvoj iz Egipta, koga je izabrao na poseban način. I vidimo da kada je Hristos otišao na krst, mnogi neznabošci su došli i prihvatili Hrista, a oni koji su trebali da ga prihvate i koji su trebali da ga dočekaju, koji su trebali da se raduju dolasku Mesije i otkupitelja i spasitelja, oni su ga vikali, krv njegova na nas, na decu našu, da je proklet taj koji visi na krstu, prokuni ga Bože. I zaista oni su još uvek izgubljeni kao narod i još uvek nisu našli Boga koga oni pokušavaju da nađu, zato što žele da ga nađu na svoj način, a ne onako kako Bog njima zapoveda. Valjda će se jednog dana probuditi, i hvala Bogu što mi koji smo neznaborci mogli da dođemo Bogu kroz Hrista, kroz njegovu žrtvu i kroz njegovu krv, i da mu služimo celim srcem, umom i bićem. Neka vas blagoslovi, vodi i čuva. Lep pozdrav.